i kutija 4. Ta je. Evo. Što zabode svaka moja. Evo kurac. Zorko 2. Stiže me lik. Koliko imaš ti? Isto 2. Aha. Pa stigo si me već. Muki nijednu, jel? Muki 0 bodova, moj brat. Mi moramo da mu pomognemo. Ko se otvara? Muki, jel? Muki, evo. Brate, veruj mi Zorko, stavi ruku na moju ruku. Je ti upaljen moj stream? Šta? Ispruži desnu ruku. Ispruži napred. Ispred ka monitoru. Malo dole. Dole. Tu. Sad ovu levu ruku, drži tako. Sad levu ruku, ja ću za Deda Mraza da se držim, on mi širi, to je Gaben. Ti Mukiju, uvati ga za ruku. Muki, uvati me za ruku. Uvati ga, Muki. Druga ruka. Ne vidim gdje. Druga ruka. Moram lijevom da otvaram. Ispruži još malo ispruži, moraš levom. Još malo, ali napred, ne u stranu, napred malo. Ne, napred. Tako, tu ga drži. Aj sad! Držim ga. Otvori, ko otvara, ja? Horizon 3. Ne znam ko otvara, ti otvaraš Muki, mi ti širimo energiju, ajde Gabene, mamu ti. Aj Muki. Ajde. Koji ćeš? Koji ključ? Joj. Stani, ti si izabrao kutiju. Zorko, biraj koji će ključ. Drugi ključ. Ja biram da ga treseš, stani, tresi. Čekaj, vrate. Tresi ga 3 puta, 3 puta ga tresi, dosta. Sad. Dosta. Joj, sad ako ne dođe Dragon Lure, ništa. Ne, kako? Ma daj, brate, jel moguće ovo? Ne, ovo je užas. Ovo je skemera mrtva. Ovo je čekaj svećice da upali, možda će. Kako idemo sad? Ko je sad, Bog te? A sad smo sve poremetili. Ovo smo sve troje otvarali. Ovo je bio